Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulama, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati. A što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu. I u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso.
Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjske plećke i prvo što ću raditi, iseći ću na manje komade. Evo ovako, ove veličine. Ovako isečeno meso prebacit ću u činiju. Meso ostavljam na stranu i seći ću 3 glavice crnog luka. I crni luk ću iseći na rebarce. Iseckan luk prebacujem u činjenicu. Luk je iseckan i sad ću iseckati 2 šargarepe. Šargarepe ću iseckati na kolutove. Prebacit ću i šargarepu u činjenicu i nastavljamo dalje po receptu. Sad ću začiniti meso. Prvo ću dodati 2 kašičice soli. Dodat ću bibera, pola kašičice, njega dodajete po ukusu.
Dodat ću kašičicu suvog začina, beli luk u granulama, 1 kašičicu i crvene slatke mlevene paprike, 1 kašičicu. I sad ću meso i začine promešati i sjediniti. Ovde sam pripremila i tegle koje sam prethodno sterilizovala u reri na 100 stepeni 30 minuta i sada meso punim u tegle. Jedan red ređamo dole po dnu. Tako radimo i sa sledećim. Sledeće što ređam je seckani luk. Njega stavite ovako preko mesa. Vidite koliko je meni ostalo luka, malo su veće glavice. Vi stavite po ukusu koliko vi želite, ali nemojte preterivati. Onda opet idemo red mesa. Malo pritisnite. I tako poređamo u sve tegle. Sad od povrća ja ovde dodat ću grašak. Isto poređate odozgo preko mesa. Njega stavite isto po želji koliko volite. Poređala sam grašak i sada odozgo stavljam kolutove šargarepe. Vi možete ovo ređati kako god vi volite, naizmenično. I na kraju zatvaramo tegle, punimo sa mesom. Imam i 3 čena belog luka koje ću staviti u teglu. Samo ovako ugurate sa strane. U svaku teglu dodajem i po kašičicu sirćeta 9%. Pre zatvaranja obrisat ću vrh tegle da može poklopac da nalegne lepo. I na kraju ih zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Čvrsto stegnite svaki poklopac. U veću šerpu na dno ću staviti krpu i poređati tegle. Naliću sa vodom do visine poklopca. Ovako šerpu stavim na šporet, poklopit ću je i kuvati 3 sata na nižoj temperaturi. Evo 3 sata je prošlo i sad ću izvaditi tegle iz šerpe. I ovako izvađene tegle ostavit ću sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto i mogu da stoje tako do godinu dana. Ja ću ostaviti da se ohlade, prekriću sa peškirom, pa ćemo kasnije otvoriti da vidimo kako to izgleda. I sad ću otvoriti jednu teglu da vidimo kako se sve to lepo skuvalo. Evo ja ću sad ovo izvaditi. Tegla je još malo vruća. Ja sam htela da vam pokažem da vidite kako ovo izgleda. Pa ćemo sad sve ovo lepo izručiti u tanjir. Evo pogledajte kako se sve lepo raskuvalo i imate ceo obrok na stolu. Možete poslužiti uz vašu omiljenu salatu i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg svinjskog mlevenog mesa. I danas ću vam pokazati kako da sačuvate mleveno meso u tegli.
Prvo što ću uraditi, u tiganju ću istopiti kašiku masti. Mast se istopila i sada ću propržiti mleveno meso. Sada ću začiniti meso, dodat ću kašičicu i po soli i pržit ću još 10 minuta. Meso je isprženo i odmah ga sipam u tegle. Napunila sam teglu i nastavljamo da punimo i sledeću. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Tegle stavljam u ekspres lonac. U lonac ću sipati litar tople vode. Zatvaram ekspres lonac i regulator pritiska nameštam da dosegne temperaturu od 120 stepeni Celzijusa. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 90 minuta. Nakon 90 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz ekspres lonca. Tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade i onda ih nosim na tamno mesto do upotrebe. Ovako pripremljeno mleveno meso može da vam traje duže od godinu dana. Uvek ćete imati spremno meso da pripremite punjenu papriku, musaku ili vaše omiljeno jelo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram ribe i sada ću vam pokazati kako da konzervirate ribu u tegli. Prvo ću očistiti ribu. Prvo ćemo je ovako raseći po sredini, otkinuti glavu i izvući središnji deo. I tako ćemo odraditi svu ribu. Očistila sam ribu i sada ću je oprati. Sada ću opranu ribu začiniti, dodat ću 2 kafene kašičice soli. Dodat ću 40 ml 9% sirćeta. I sada ćemo sve promešati. U čiste i oprane tegle stavit ću po par zrna bibera. Stavit ću po kašičicu crvene mlevene slatke paprike i po 1 lovorov list u svaku teglu. I sada ćemo poređati ribu u tegle. Sipat ću ulja da prekrije ribu. Prebrisat ću sirćetom vrhove tegli. I tegli ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. U šerpu na dno stavljam krpu i poređat ću unutra tegle. Sipat ću hladnu vodu u šerpu do visine poklopca.
Šerpu stavljam na šporet i poklopit ću je. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja riba je gotova. I sada ćemo otklopiti i ostaviti ovako u vodi da se postepeno ohladi. Nakon toga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!